Danas je počela taj prvi početni čas škole stripa i ilustracije ovde u Kragujevcu. Meni je drago što sam ovde da eto malo pomognem svojim kolegama, da im ukažem na to kako se to radi i kako ja radim već 23 godine u Beogradu. Znači, uvek sam spreman da dođem i da pomognem, naravno, i želim da ova škola zaživi zaista iskreno ovde u Kragujevcu na ozbiljan način, da moje kolege to svakako se potrude da bude i meni je drago da prosto da sam ovde i da mogu na svaki način da se priključim ovoj školi koja je ovde započeta.